pratiš li možda situaciju u Srbiji što se tiče fudbala? Gledaš li možda nešto? Imaš li kakve informacije? Čuješ li se s nekim? Pa, pratim iskreno, ali uglavnom niže lige u Srbiji. Pa iskreno, dobro, ja sam kao dijete bio zvezdaš, ali mislim, ne bih volio da pričam o tome, ali ajde, kad sam već pitao, mislim da nam je fudbal dotako dno, da kažem, taj fudbal što bi trebao da se zove profesionalni kod nas, tako da pokušavam da gledam samo taj amaterski fudbal, pratim tu našu decu koliko mogu, a taj takozvani profesionalni fudbal sve manje ili skoro nikako, tako da postoji nekih igrača koje ja poznajem, pa eto tako vidim malo rezultat, neke, da kažem, highlight sa nekih utakmica, ali mislim da je to, da nam je fudbal spao na niske grane. Hoćemo reprezentacije, Nemanja? Pa ja ne bih, ako ne mora. Pa isto sve, ja mislim da moj stav se nije promijenio, ja reagovao, da kažem da sam ja eksplodirao jedan dan i uzeo napisao, ne, ja sam razmislio vrlo dobro šta ću napisati, mislim da je to jedino ispravno rješenje, ne jedino, ima tu još fudbalskih ljudi koji bi vjerojatno pomogli srpskom fudbalu, ali to je bilo moje mišljenje, mislim da je on pravo rješenje, ali svakako on je čovjek koji ima svoj stav, čovjek sa integritetom, jeste, tako da on ne bi svoje ime potrošio tek tako, on bi, pretpostavljam, nismo to je pričali, pretpostavljam da bi se on vratio u naš fudbal samo kada bi mu se dozvolilo da radi onako kako on misli, profesionalno, pošteno, i mislim da bi on to poštenje mogao da vrati u naš fudbal, i to je nešto što nam za početak fali u našem fudbalu, jer kao što sam rekao, dotakli smo dno i, da kažem, plivamo u tom mulju i ja ne vidim, sa ove tačke gledišta ne vidim drugi izlaz. Da pitam još jednu stvar, evo, ako se dogode nekakve promjene, ako se to uskoro dogodi, ukoliko Nemanja Vidić uspije, odnosno ukoliko vi uspijete u svojoj nakani da dođe do promjene na vrhu Fudbalskog saveza Srbije, jel bi se ti u tom slučaju aktivirao ili kao igrač ili na bilo koji drugi način nakon što završiš? Kao igrač ne, ja sam rekao da sam reprezentativnu karijeru završio. Na moju žalost nije to tako izgledalo kako sam ja zamislio. Mislio sam da će to drugačije biti. Ja sam uvijek davao celog sebe za tu reprezentaciju. Ali dobro, možda sam ja rođen u pogrešno vrijeme, igrao fudbal u Srbiji u pogrešno vrijeme. Ali nećemo o tome. U ovom trenutku ja kao ja nisam uopšte bitan za srpski fudbal i Srbija ima mnogo većih problema što se tiče sporta i fudbala nego što sam to ja. Ali svakako ukoliko na čelo našeg fudbala dođu ljudi za koje ja iskreno mislim da su dostojni te funkcije i da će raditi pošteno i vratiti poštenje u naš fudbal, ja sam spreman da pomognem na bilo koji način, ali kao igrač ne, tu priču sam zatvorio i završio, ali na bilo koji drugi način, naravno, ja sam tu da pomognem. Da li je to neki savet, da li kao funkcioner ili neki trener u budućnosti, bilo šta, ja ću biti tu za svoju zemlju, jer ja drugu zemlju nemam, a kao fudbaler, to je kraj. Pa ako ljudi u Srbiji fudbalski ili nefudbalski koji se trenutno pitaju o našem fudbalu,
ako iole žele dobro našem fudbalu, ako ne misle samo na svoje džepove, da tako kažem, ako moram da se izrazim tako, onda će oni prepustiti fudbalskim ljudima da vode ono što najbolje znaju. Ja ne mogu da se mešam u medicinu jer sam apsolutni amater što se toga tiče i nemam pojma o tome. Tako da niti da budem pekar jer ne znam da umesim hleb. Ali što se tiče fudbala, tu i tekako mislim da mogu da pomognem, da dam neki koristan savjet. Ja vrlo dobro znam kako u fudbalu treba stvari da se postave da bi to funkcionisalo u najboljem mogućem redu. Ljudi se zavaravaju kada misle da je naš reprezentativni fudbal u problemu. Tačno je da se mi nismo plasirali, ali to nije najveći problem našeg fudbala. Danas svi igraju fudbal i može se desiti da nemate rezultat, to je jedna, dve, tri utakmice odluči. Mi imamo mnogo veći problem, to je domaći fudbal, to je omladinski fudbal koji je također na dnu. Sve manje i manje igrača imamo na vrhunskom nivou i to je ono što treba da nas brine. Kakva nam je ta škola fudbala, kako edukujemo te trenere, te mlade trenere koji treba da nam uče decu koja će kroz 10 godina postati reprezentativci. To je najveći problem našeg fudbala. Liga koja nam je takva kakva je, mnogo je priča da tu ima i namještenih utakmica, žao mi je što uopšte treba da pričamo o tome. Neki ljudi su se javili da čak imaju i dokaze o tim namještenim utakmicama i niko ništa ne reaguje. U normalnim sredinama to bi se kroz 10 dana sve rešilo. Ti ljudi koji su se bavili tim nečasnim radnjama bi završili tamo gde treba da završe. Tako da, ponavljam, poštenje nam treba u našem fudbalu, sportski ljudi sposobni. Nije dovoljno to što je neko igrao fudbal, ali ponavljam, ima dovoljno sposobnih ljudi koji su igrali fudbal i sposobni da preuzmu neku funkciju. Da, sve si to dobro rekao, Nemanja, nažalost, u našim krajima, dolje na brdovitom Balkanu, je politika takva, kreira fudbalsku atmosferu. I politika u ostalom je postavila i predsjednika saveza u Srbiji. Misliš li da se može srušiti bez politike? Sam si spomenuo da nećeš ulaziti u političke vode. Pa ja ne bih voleo da komentarišem to što se trenutno dešava sa predsjednikom saveza. To nije moj teren. Ja sam lepo rekao ono pismo, moje rešenje problema za naš fudbal. To je početak rešavanja problema, ko treba da bude na čelu našeg saveza. To ništa nije upućeno protiv trenutnog predsjednika saveza. To je jednostavno, mnogi su pričali, ja lako je pričati, dođite i dajte nam rešenje za problem koji vidite. Ja sam svoje rešenje ponudio i to je moje mišljenje. Mislim da je krajnje vreme da se fudbal u Srbiji i u našem regionu generalno, također mislim da ljudi imaju puno problema što se toga tiče, ali pošto sam ja iz Srbije, volim da pričam o našem fudbalu. Fudbal nam je dotakao dno, plivamo u jednom mulju u kojem se ništa ne vidi i pošteni ljudi tu trenutno nemaju šta da traže, tako da krajnje je vreme da se nešto uradi po tom pitanju. Sve najbolje, drž mi se, uz tebe sam, ako treba pomoć zovi. Hvala puno, svako dobro, vidimo se uskoro.